Zbirci Pavla Beljanskog 22. maja biće izvedena multimedijalna predstava pisma Dalekoj Dragoj o ljubavi između čuvenog kompozitora Ludviga van Beethovena i njegove prijateljice iz mladosti Žanet de Honrat. Šta je to upustilo Beethovena u ljubavnu avanturu da iz Beča dođe u Golubince i poseti zamak Schloss, saznaćemo od naše gošće, glumice koja glumi ovoj predstavi, Nikoline Spasić. Nikolina, dobar dan. I dobrodošli u emisiju Dunavsko popodne. Hvala, pozdrav za vaše gledaoce. Dakle, šta je navelo Beethovena da iz Beča dođe u Golubince? Evo, kako ste i sami pomenuli u najavi, pretpostavljamo, nismo sasvim sigurni, ne možemo da tvrdimo da se radi o apsolutno istinitoj priči, ali negde postoje naznake i nekakva svedočanstva koje nam govore da je Johanna von Honrat, poznatija kao Žanet, bila velika Beethovenova ljubav, koja je inače bila udata za kapetana von Greta, koji je naravno iz Austrije došao u Golubince, u čuveni Schloss. Pa se pretpostavlja da se, iako je bila udata za kapetana koji inače bio mnogo stariji od nje, njena ljubav iz mladosti koju je osjećala prema Beethovenu nije gasila, te da su se oni viđali i da je između ostalog Beethoven došao i u Srbiju, odnosno u Golubince i Schloss. Nikolina, kako izgleda nositi ulogu? Koji je osjećaj nositi ulogu Žanetu u ovoj predstavi? Pa, jako zanimljiv. Naime, kako ste pomenuli, naša predstava jeste multimedijalna i tekst za ovaj performans, odnosno predstavu, je pisao Mihajlo Vitezović, gde smo se kao način rada odlučili da ćemo imati scene koje ćemo prosto klasično scenski postaviti. To su scene koje se dešavaju ovde i sada u nekom našem vremenu gde mi govorimo o Beethovenu i Žanet. A ono što je za nas kao glumce, meni i mom kolegi Milanu Novakoviću, bilo posebno zanimljivo jeste upravo igranje mladog Beethovena i Žanet, pri čemu smo te scene snimali, tako da će ta njihova ljubav i scene iz njihovih života biti prikazani kao kratki filmovi u okviru ovog našeg performansa. I to je stvarno bilo jako zanimljivo, od kostima koji vam ono sami po sebi daju već nešto, vi se odmah osetite kao da ste u nekom drugom vremenu. Evo, sad imamo priliku da vidimo i te kostime i scene iz predstave, je li tako? Tako je, da. Evo, to je snimano takođe u spomen zbirci Pavla Beljanskog, gde će se inače i sama predstava odigrati u nedelju 22. maja. I više nego sjajno, zaista. Hvala. Dobro, predstava je u okviru projekta Ars Efemina. Tako je. Tako je. Ars Efemina je veliki projekat koji su osmislile profesorica Jelena Simonović-Kovačević i profesorica Agota Vitka i Kučara, dakle pijanistkinja i sopranistkinja. To je veliki projekat koji je podržan i od strane Evropske prestonice kulture. Jedan od delova ovog velikog projekta jeste naša predstava i naš performans pisma Dalekoj Dragoj. Takođe, profesorice i same učestvuju u ovoj predstavi i izvode Beethovenovu muziku, što je poseban jedan ugođaj. Evo, baš sam htela da vas pitam ko su sve učesnici. Tako je, dakle. I one su, dobro. Tako je, dakle, moj kolega Milan Novaković glumac i profesorica Jelena i profesorica Agota, koje sjajno izvode i onda, znate, kada u predstavi imate nekako živu muziku, to je i za glumce, ne samo za gledaoce, poseban osjećaj nekako drugačiji od toga kada se neka muzika samo pušta od nekud. A što se tiče projekta Ars Efemina, pre našeg performansa koji će se desiti u nedelju, pomenula bih i događaj Devet Vojvođanki, koji će se u četvrtak i petak sa početkom u 19.30 održati u kulturnoj stanici Edšeg. Ulaz je naravno slobodan, mi pozivamo sve vaše gledaoce da dođu i u okviru ovog događaja će devet različitih umetnica različitih nacionalnosti i iz različitih branši predstavljati i same sebe, svoju umetnost, ali će nam takođe predstavljati i umetnost nekih umetnica sa ovih prostora koje su njima služile kao inspiracija i u kojima možda nismo imali prilike da toliko kroz medije čujemo i da se sa njihovim radom upoznamo, a koje su iza sebe ostavila značajna dela u različitim umetničkim oblastima.
Nikolina, zašto je ovaj projekat kulturološki i istorijski na kraju krajeva značajan? Celokupan projekat sada o kom smo pričali, Ars Efemina. Ars Efemina, pa kako samo ime kaže, žene i umetnost, nekako davanje prostora ženskoj umetnosti, pogotovo danas, je, mislim, od velikog značaja. Takođe okuplja mnoge ljude, okuplja i mlađe i starije umetnike i umetnice, takođe neguje tu neku različitost i samim tim dajemo jedan dobar primer o tome kako su ovi naši prostori pravi jedan mali New York, ja moram to tako da kažem, gde ima pregršt različitih uticaja koji međusobno koegzistiraju i oplemenjuju se međusobno i iz toga proizlaze zaista sjajna umetnička dela. Koji su vaši planovi za neki naredni period? Moji lični planovi za naredni period su odmor, pre svega, dobro, jer sam nedavno u Srpskom narodnom pozorištu završila rad na nekoj predstavi koji je bio dosta zahtevan. Evo sada nam predstoji ova naša izvedba Pisma daleko i dragoj, pa onda nekako se i sezona prirodno pozorišna privodi nekom kraju, već kreće sezona festivala, a onda od septembra neki novi projekt i nove predstave. To su neki generalni planovi. Nikolina, hvala mnogo na ovim divnim informacijama. Vidimo se 22. maja, još jednom da ponovimo, u 20 časova, je li tako? Tako je. Ja bih samo napomenula, s obzirom da je prostor spomen zbirke Pavla Beljanskog manji, stoga je, iako je ulaz slobodan, on je brojčano ograničen, tako da se vaši gledalci mogu prijaviti na mail arsefemina sa 2m at gmail, čisto da rezervišu svoju kartu i čekaju. Čekamo ih i gledamo u nedelju. I gledate nas, da. Hvala Nikolina još jednom. Hvala vama.